I dobrodošli ljudi u novi video ovdje Mata. Danas ćemo igrati Liberty County. I danas sam u nekom serveru koji se zove Los Angeles. Tako. Da ga nađem. Evo. Znači, California State Roleplay. Roleplay, realistic fun. I sada ćemo malo da vidimo šta se dešava u ovom prelepom gradu. I da, ajmo. Idemo ovdje, okej. Šta se tamo dogodilo? Ajmo. Avebo, tako, prevrnuo se neki kao kamion. I sljede kao da imamo neki poziv. Ajmo da vidimo šta i kako to poziv. Ajmo. We have hostage. O ne. Ajmo. Krećemo. Brzo. Skrećemo. Ajmo. Gdje su svi policajci? Eno ga jedan. Ajmo da izvadimo taser. Okay. Evo ga panik, evo ga i svat. Okay. Pucuj ga. Mrtav je. Okay, ruke u vis, predem se. Evo su drugi, dolazi ih još. Ublebe. Aju. Call EMS. Možda stigne hitna pomoć, možda i ne. Ali ovdje se pucamo mnogo. Aju. Možda će dođu, možda neću. Neću ništa. Trebam da se respawnu. Znači, ima jedno pravilo. Znači, mi ne možemo da se vratimo tu gdje smo i bili. Okay? Znači, to je zabranjeno. Znači, zabranjeno je kao, mi sad idemo. I onda nas neko ubije i onda mi onda ponovo se stvorimo i onda kao ga mi ubimo. To je zabranjeno. Ajde, uzit ću Glock 17. Refill. I dobri smo da idemo. Evo ga, u autu smo. Ajmo. Okej, sad da vidimo gdje ćemo. Ajde, ja ću da idem malo ovdje. Da vidimo šta se dešava ovdje. Ima nešto ili tako nešto. Ajmo da vidimo. 50 km. Ali, kako se kažu, kilometrama. Ajde, to ćemo. To će kao da budu kilometri, pošto ja nisam za
Amerike, ja sam iz Srbije. Okej, okay, ajmo sad da vidimo šta se sve dešava. Okej, okay, ovdje samo možemo 40 km na sat. Možemo samo da idemo kao ovoliko brzo. To je mnogo loša stvar. Alo, alo. Okej. Okay. Kao da neki auto juri i slupao se. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Šta se ovdje dešava? Šta se ovdje dešava? Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Šta se dešava? Šta se dešava? Okej. Ponovo kartu. To je mnogo loša stvar ovdje. To će uvek. To će uvek da mi svanjuje preglede, ali koga briga. Ajmo ponovo da stvarimo. Evo ga, stvar se. Okej, mi krećemo. Okej, okay. Ajmo ovdje vidimo sada. Samo ću ja da se vozim. O, priority timer. Okej. Okay. Ajmo da vidimo šta će da se dešava sve. Okej, okay, ajmo da skrenemo. Ok, negdje. Okej, okay, ta ide mnogo brzo. Ajmo sad da skrenemo. Okej, okay, evo smo sada. Sad smo ovdje gdje oni krešu crveno svetlo. Oooo, oh, joo, zeznuli. Ali ajde ću da čekam. Isplati se. O, oh, ona. Okej, okay. Barem... Barem nije otišao kroz srveno to puto da ga da. Ej, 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 ej. Ajmo, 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 krećemo na ovog. Krećemo na ovog! O, zbušene su mu gume. Zbušene su mu gume. Zbušene su mu gume, ajmo, krećemo. Zaglavio se, zaglavio se, zaglavio se, zaglavio se. Zaglavio se. O, šta, šta? Evo ga. O, izađi, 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 izađi. Izađi! Izađi! Izađi iz automobila! Oh. I naravno. Zašto? Zašto? Al baš, zašto? Ajde, sad ću, sad ću. Okej, okay, danje. Sada nam ne trebaju svjetla. Location postal 212. Ajmo da vidimo. Šta je poziv? Here up someone is shooting us! Uj, uj, uj. Ajmo da idemo. Ajmo, krećemo. A, lok, ova spuca. What is it? Znači, neko ih puca. Šta znaš, user? Sad vidimo da li zna ime. Aaaaaaah.
pozovi moderatora. Ti mene zove bol. Ne, gira. Izađi iz auta. Ajaj. Nećeš ti da se slupaš u mene. Nećeš ti, ja sam jači! Tako, beži. Kalno. Aj, aj, aj. Ne znam onda. Sad smo ga... Da, neka se resetuje. Okej, ja neću da skrenem. Da vidimo šta se dešava tu. Zato što izgleda kao da je bio neki udes. I ajmo sada. Ajmo ga. Da vidimo. Neko me se za... Ajde pomeri se! Evo ga. Okej. Da vidimo šta se sve dešava. Da proverimo da su pucali. Okej, neko sedi. To neću zanemariti. I ja mi sam 65 km! Da li ima nešto? Okej, ovdje vidimo. Ajmo da vidimo. Mi samo idemo. Okej, evo ga. Znači ovdje je kao nešto bilo. Imam taj osjećaj da se ovdje nešto dešavalo već. Ajmo da se krenemo. Heal view. Show me Android. Okej, ajmo, znači imam poziv na isto mjesto. Krećemo. Ajmo, idemo. Stigli smo. Multiple shooters. Pucaju se. Okej, za ovo ću da zovem mod. I'm sorry.
vidimo šta se sada dešava. Ok, evo ga. Sad se završava. Idemo še za spe! Ovdje ja se uvijek ubrzam. Odvidimo. Ok, to su isti. Neko... Ok, ajmo samo da idemo. Nekim ljudima treba pomoć, ali ja neću. Ok, ja da skrenemo. Aj, ovo je auto mnogo sporo. Sad idemo, sad smo negdje u grad, na početku grada. Onda skrenemo tu. I naravno. Negdje je otišao. Ok, znači kao da ne možemo da građemo. Ok, ajmo samo da skrenemo. Mrzim ovo sve. Ide si on. Ajmo, jurite ga! Policija! Gdje je otišao? Ja ću da idem tamo. Ja mislim da smo sad najde video, ne znam još. Evo ga! Pit manuver, kako god. Ajmo. Aju. Hands up. Ajde, dole, na pod. Now. Tako.
Ok, evo ga, ajmo samo dio ti da pozovemo. Ovo će da bude... Detains. Can. Grabs. I sad ga stavljam. I sada ćemo mi da idemo. Sidi, veš. Da, to je bežati od policije. Okej. Okay. Ajmo sad da skrenemo. Idemo za zatvor. Ne. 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 Okej, evo ga. Ajmo, idemo. Čuti. Ajmo samo mi da idemo. I evo ga, stigli smo. Sad ćemo da ćemo ovde. Okej. Grabs. Evo ga. Okej. Ajmo da ga stavimo. Okej, evo ga. Ajmo sada ja sliku. Okej, evo ga. I... Ajde. Evo ga. Eto ga. Okej, to je to. Grabs. Okej, ajmo sad da idemo. I arrest. I evo ga. Sada smo ga stavili u zatvor. I sada neće moći da izađe. Ajmo sad da krenemo. Ajmo sad da idemo. Ovdje ćemo skrenemo. I sada nazad idemo. Duti i da, ajmo sada da krenemo u policijsku stanicu. I sada ćemo da se parkiramo. I... Ajmo, još malo nam fali. Još malo. Još malo nam fali. Ajde, ajmo. I da, ljudi, nadam se da vam se sviđao video. Vidimo se u sljedeći. Pozdrav!